Danas ću vam pokazati jedan ceo moj dan na moru. Čim sam ustao, otišao sam u doručak gde stvarno ima puno stvari da se uzme. Ja sam uzeo voću, salatu jer mi ona daje vitamina i diže mi imunitet. Posle doručka Gruberka ja smo otišli na plažu, uzeli smo suncobran jer ima preko 40 stepeni, treba biti u hladu, voda je stvarno bila topla. Neki bata delio voće u čaši koje sam morao da uzem jer mnogo volim voće. Dok su talasi orišale plažom, Milica se ko mala kidara igra u pesku. Pogledajte vi ovu sreću. Ja sam u vodi našao jako lepe školjke, kao što vidite ova je veoma ogromna. Iz ove školjke su mi krabe izašle. Milica i ja smo se počastili sukićem, pa smo se tu bili dobacivali drugar i ja loptom. Posle toga smo otišli na ručak koji je stvarno bio dobar, uzeo sam crvenu čorbu i picu. I u povratku kući Google Maps nam je pokazao prečicu koja ide preko groblja. Gruberka se stvarno uplašila. Kao što vidite, pao je mrak, posle sat i po vremena smo stigli kući. Gruberka je mnogo nervozna, izgorela je na suncu, mislim i ja sam, ali vidite, mnogo je slatka. Na kraju sve je ispalo super, ako želite još ovakvih videa, obavezno bacite like.